malo me koji skuru me prekinuo kad sam rekao. Zagreb, ti si Zagrebčanin i to je tvoja ljubav prema Zagrebu. Naravno. Kaj oni znaju, Nina Badlić, Verlić i ovaj Haris Bešlić, kaj već tam. Dobro, ja ću to ovako napraviti sada. Ono ponovi kako je bilo na kojoj televiziji to? A na kojoj televiziji je bilo to? Na Novoj televiziji. A na Novoj, ja sam imao HRT-u. Ne, na Novoj. Pa otkud Merlić na Novoj? Pa, sam je ovo možda nekakva pora, nisam to ni znao. A ovdje je prešao za Lovu. Može biti. A 94. godine je bio na OTV-u. Da. Ne, pa mi smo prije. Pa on je jamac za kredit. Ozbiljno. Ajde, ja velim. On i Željka Fatorini. Dobro, ja ću probati, ako je meni te glazbu bilo to zgodnije raditi, ali ja ću vas probati ovako na stupu napraviti koliko mogu. Da. Neki nadam se da neće niko od vas stradati. Da. Ovako. To ćemo sad vidjeti. Dobro. Sjebot. Pam. Jebote, kako je to snažno. Jebote, kako je snažno. Osjećaš ti snagu tu? Nemoj se legnut, pitaj nego se dignu poslije. Jebote, ja se naježim. Jel to, jel? Čekaj se, nema odmah, nema. Daj mi reci, to je sekvenca, životna sekvenca u kojoj ti želiš